Mladi, kao i u većini mesnih zajednica, su uključeni preko tih fudbalskih klubova. Ono što se odnosi, od njih očekuje je, i kod nas nisu uključeni kompletno u tu organizaciju oko fudbalskog kluba. Svodi se na samo to dolazak, odigravanje utakmice i sve ostalo ostaje na par ljudi da im organizuju, da im dođu, njihove samo da dođu, da odigraju i da odu. To je otprilike, ne znam na koji način, da li je, i ranije su ljudi radili, da li ih sad toliko opterećuju, većina su upošljeni, da kažem, i dobro je što su. Kod mi u selu vrlo mali broj imamo, da kažem, tih mladih ljudi koji su nezapošljeni. Uglavnom su upošljeni u Tigru. Da li ih toliko dole eksploatišu da su nezainteresovani za sve i sve se svodi na to, ja radim, ja ne mogu, ja... Sve se svodi, kompletan i rad mesne zajednice oko fudbalskih klubova na par ljudi. Da kažem, kad ih pozovemo, jeste to malo, evo sad očekujemo početak, posle zimske pauze očekujemo početak fudbalske sezone sutra. Malo su tu došli, angažovali se, ali da kažem, to ja sa ovom decom mlađom, koja još nisu zapošljeni, sa njima to što sarađujemo. Inače, ovi drugi su, uglavnom se tako, u mesnoj zajednici prvo nema mladih, nisu ni bili prisutni vjerovatno na sastanku, pa nisu ni birani toliko. Da kažem, to nije da nisu ni mladi, ali su to ljudi od 40-ak godina. Svodi se na aktivnosti, na rad oko groblja. Imam tu, da kažem, tog Đorić Milan koji mi pomaže oko toga. I sve ostalo ostaje na predsjedniku i da završava poslove oko opštine i oko svega ostalo. Da. Konsultujemo se, čujemo se i to je to. Recite mi, šta mislite, kako možemo da rešimo taj problem? Pa ja sam to malo pre napomenuo. Znači, jedino je, čuo sam da se sad menja ovaj izborni, kako da ga nazovem, izborni zakon o mesnim zajednicama, da će da bude na skupštini, da se izabere predsednik, to će tajno biti biranje, verovatno će da se kandiduje, taj ko se bude kandidovao, verovatno da bude spreman. To sad ispada, što kažu oni, da nađemo nekoga da bude, ne, nego da ima zainteresovanih, da budu više kandidata, a da se ostavi njima mogućnost da oni naprave tim. Ako sa tim timom budu mogli da nešto organizuju, da od tih ljudi on očekuje da radi. Ono, kad bude nekome nametnuto, dešava se da bude izabran, da on nikad se ne pojavi, da ga ne interesuje. Biran na sastanku, hoćeš, hoću, to je to. I preko toga, ako bi mogao da se, i on bi verovatno taj ko bude izabran sastavio tim ljudi takav da i od mladih ljudi bude tu, da neko ko možda bude pomogne za sport, za sve da budu uključeni, za infrastrukturu. To je neki način da se, evo, i oko predsjednika da to bude... da ima neku nadoknadu, da može da iziskuje veliko opterećenje. Mnogo slobodnog vremena, ja igram slučaja, sam non stop u gradu, pa taj odlazak, ali onaj ko nije dole, da odlazi stalno, mnogo tu slobodnog vremena. Ipak ljudi imaju svoje poslove i ovo. I samo još na kraju da istaknemo i to, da li imate tradicionalne manifestacije koje organizujete na nivou godine? Ovako da vam kažem, ja sam kao i pretpostavljam svi predsjednici mesne zajednice u tehničkom mandatu već godinu i po dana. Za onih 4 godine koliko sam bio, ja sam uspeo jednom da organizujem taj turnir u malom fudbalu. Pre mene je bila manifestacija, to se zvala Žetva, znači sprovodili su, ali su, da kažem, imali veliki broj dece koja su bila nezapošljena i koji su to se uključili tu manifestaciju. Svi ti koji su bili od tih, ni jedan, kad sam ja krenuo, ni jedan više nije bio nezapošljen, tako da smo došli u situaciju da sam ja sa trojicom samo organizovao celu tu manifestaciju, a da je došla situacija da nema ljudi ko hoće da se angažuje, da se uključi.
To je bila ta manifestacija i odlazak na manastir, to je za Svetog Iliju. Znači uvek gore ima, to se sprovede onaj obred kako treba. Veliki broj, da kažem, žena ili iznesu se ti kolači gore na taj krst. Kompletno se, celo brdo bude puno i tako, to je to nešto što se gore. I još što bih teo da kažem na kraju, ono što ste pomenuli u nekom razgovoru, mi smo jedno od retkih sela koje nema crkvu. Moja želja je, ne kao predsednika sad mesne zajednice, jer to je već na izmaku, možda u nekom periodu ja i još neki, nije bitno, da napravimo neki crkveni odbor ili neku akciju da pokrenemo oko izgradnje crkve. Ja sam imao ponudu više ljudi koji su hteli da ustupe mesto, da daju. Nije bilo adekvatno ono što smo mi hteli, bilo je van sela, mi smo hteli da to bude u selu. I mislim da ćemo u dogledno vreme da pokrenemo akciju, da otvorimo neke račune, da pokrenimo neke ljude i da kažem u Americi, u Kanadi i u ovim evropskim zemljama, da se sprovede i kod nas ta akcija, da se prikupe sredstva, ne da bude to neka velika, da kažem. Pitao sam, razgovarao sam sa našim ovde parohijskim sveštenikom, koja je procedura. Znači, treba da se sve to pokrene, da napišemo pismo o namerama, ali prvenstveno mora da napravimo neki tim od ljudi koji hoće da rade, ne vezano za mesnu zajednicu, mada ne isključujemo ni učešće ljudi koji, naredni saziv mesne zajednice koji bude, da se to pokrene i da selo posle, da kažem, od kako postoji da dobije neku crkvu.